Dobar dan. Ja tražim onaj deo što se ušrafi. Na šta se ušrafi? Pa ima kako da rečem, ono je glavni, on nosi, a ovaj ispod onoga... lavabo, lavabo. I sad, ali on ne nosi, on se samo ušrafi. A na šta se ušrafi? Pa kako da ti objasnim, na taj glavni koji nosi. I ovaj ne nosi ništa. On je samo dođe između... A na šta se ušrafi? Pa na taj glavni! Kako da ti objasnim? Aki, oteraj tog degena sa štanda, bre, mozak me zabolio njega. Molim vas, gospodine, ja moram da pitam. Ajde, marš odavde. Ako nemate, recite mi bar cenu. Beži, bre, odavde, bre, morončino jedna, jebaću te u dupe, ja to tvoju moronsko pička, ti materi. Kakih ljudi ima, dakle, izviru ovi. Slušaj, draganice, ajde, dođe sutra, molim te, vidi šta mi rade ove ljudi.